Somos Bilovers. Tata je ljut na mene kao i obično, i ja na njega, ali ne mislim se živcirati. Sada mi je jedino važno da vidim Leona. Vileta, moramo razgovarati. Ne, ne. Ali kuda ideš, kuda ideš? Idem se naći s Leonom. Što? Novi spoj, ti izlaziš cijeli dan, a još mi lažeš. Ne lažem ti, tata, govorim ti istinu, samo ti ne želiš slušati. Ti mi ne lažeš. Nisi mi rekla da ideš u knjižnicu, a išla si se naći s dečkom u parku. O, to je ono što ja želim izbjeći, Violeta. Sve si pomiješao. Nisam ništa pomiješao. Da. Rekla si da želiš slobodu, dao sam ti slobodu. Stvar je o tome da moraš shvatiti da biti slobodna nosi odgovornost, a ti mi pokazuješ da nisi odgovorna. Ne, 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 ne. Što? Ne, ne, što to radiš, nema tata? Šanse. Razgovaraš s tatom i ne možeš se javiti na telefon. Ti se šališ, ne mogu ti to dopustiti. Nisam ti oprostio to što si lagala da si se našla s tim dečkom. Ovo je jako teško, Violeta. Bog, Violeta, ja ne mogu se javiti. Ostavite poruku. Leo, ne javi se. Hej, Angie, što je bilo? Trebala sam se naći s Leonom. Tata me nije pustio, sad ga ne mogu dobiti. Idem. Čekaj. Znači, ideš se naći s Leonom? Da. Da, tata se može ljutiti koliko god želi, nije mi to bitno. Ne, ne čini mi se to kao dobra bolja opcija. Bolja opcija je da se Leon naljuti na mene zbog mog tate. O, ne. Angie, ne želi me slušati. O, da, znam. Kad tvoj tata ne želi slušati, ne možeš mu ništa. Ne sluša. Želiš otići? Da, očito želim Dobro, otići. Idi, ja ću tražiti da te pusti. Kako da me... Što? Da, ja ću ti pomoći s tatom. Ne, Angie, što misliš reći? Istinu, što bi mu rekla? Misliš reći istinu osobi koja te ne želi slušati, ne razumijete? Angie, odlazim. Obećavam da ću se uskoro vratiti. Ali Vilu! Bok, ljepotice. Što radiš ovdje? Odlazi iz ove kuće. Što radiš ovdje? Moram razgovarati s tvojim ocem. Da. Bok, kako si? Ko si ti? Ja sam Diego. Vi ste Violetina majka? Majka? Ne, ja sam Violetina teta. Da, ona mi je teta, a ti otiđi. Ne želim više problema. Odlazi. Dobro, smiri se. Zato sam došao. Došao sam objasniti tvom ocu da je sve što se dogodilo moja krivnja. Dobro. A tko je točno ovaj mladić? Ja sam Diego. Nitko, on nije nitko. Je to tvoj ujak? Nije mi ujak. Možeš li otići? Odi, idi. Ne odlazim dok ne razgovaram s tvojim ocem. A, tko je taj zgodni dečko? Dobar dan, drago mi je. To ti je baka? Ja, što? Baka? To je šala. Ma, ko je ovaj dečko? Da li je tvoj? Ne, još. Ali je pitanje vremena. Što pitanje vremena? Odmah utiđi. Bok, ne želim te vidjeti. Hej, što se događa? Čemu ništa, ta trka? Ništa, nije ništa. Violeta je bila nervozna, ali smirila sam ju. Ne brini se, nije ništa. Da, ne brini dobro. Ramaža, što radiš ti? Ja mi dečko. Oda, molim te. Slušajte, jeste li vidjeli Ramaža? Što? On razgovara s onim mladićem. Mladićem na telefon. Zvao ga neko, poslovni poziv. Dobro, možeš mu reći da ga tražim, ha? Reći ću mu. Tiho! Ne mogu vjerovati. Mogu li ja nešto reći? Da, ali jako tiho. Zašto ne želiš da razgovaram s mojim ocem? Zato što ne želim. Želim da odeš iz ove kuće, svačaš? Ništa, ali. Violeta te moli da izađeš iz ove kuće. Van. Okej. Samo sam htio pomoći. Ako mi želiš pomoći, odi i ne vraćaj se. Vidimo se, gospođo. Gospođica. Da, gospođica. Da, gospođa. Ujak. Baka. Buduća djevojka.